Pozdrav kripto drugari, dobrodošli na kanal Kriptografije. Ja sam Sale i danas bih želeo da popričam s vama ponovo o stanju i zbivanju u kripto svetu, jer pre par dana smo imali ponovo jednu agresivnu korekciju kod Bitcoina i generalno na cijeloj kripto pijaci. Pa sam dobio neka pitanja u okruženju tipa što da držimo i dalje pare u kriptovalutama ako cene u zadnje vrijeme non stop padaju i ko zna šta će biti dalje i tako to. Pa bi malo da razjasnim moje mišljenje o svemu tome. Evo da pogledamo baš. Evo, to je bilo to agresivno padanje sad pre neki dan. Znači ovo je trenutno jedan live chart Bitcoina. Tu su ti određeni analitičari koje pratimo zacrtali ovu trend liniju koja se smatrala kao posljednja granica koju ne bi smeli da probijemo da bi se trenutni bull run nastavio. Sad mi smo ga probili i to debelo, jer smo na kratke staze pali ispod $42.000 čak. I kao što vidite, tada se pijaca malo popravila, ali još uvijek smo ispod te trend linije i jedva smo preko, sad smo trenutno 51.000 i nešto, 51.500. Tako da sad su ponovo, mnoge teze ovde, mnogi analitičari kažu ovako, kažu onako, mnoge su verovatnoće za vamo ili onamo, znači generalno ne može da se zna šta će da se desi u sljedećim danima ili nedeljama, jer ovo je definitivno bio jedan manipulativni crash, da kažem, korekcija, jer nismo imali neke loše vesti koje bi trebale to da prouzrokuju, tako reći, ili bilo šta drugo. Sem naravno te nove virus varijante, Omicron iz Južne Afrike, mada ni to nije delovalo tako strašno da bi ovoliko uticalo na pijacu. Sad šta s time želim da kažem, da ulaganje u kriptovaluta, to smo i do sad naravno znali, ja sam to i do sad rekao, je igra verovatnoća. Mnogi očekuju da ide gore, pa ipak padne, mnogi očekuju da ide dole, pa ipak naraste odjednom, znači ne može se tačno znati šta će se desiti u budućnosti. Zato kažem da treba, kada se u kriptovalute ulaže, treba razmišljati na duge staze. I taj novac uložiti koji nećete trebati da kažemo za sljedeći godinu ili dve, zavisi od vaših naravno planova. Tako da, evo, kripto, Fear and Greed Index je isto dobio odraz dešavanja u zadnjih dana. Sad je trenutno na 25, ali smo juče prekjuče bili na 16. Danas smo malo narasli, jer se pijaca malo popravila, ali sve je to još u području ekstremne bojaznosti, ekstrem fira, jel tako? Normalno sad je sve opet ponovo zeleno, pijaca se polako popravlja, ali šta sam teo s time sve reći, da malo razjasnim zašto ja verujem da uprkos padanju cena kriptovaluta naš novac je sigurniji tamo u kripto, znači sigurnije da stavimo naš novac, odnosno da ulažimo u kriptovalute, nego recimo da stoji na računu ili u nekim drugim vrednostima. Prvo bih teo još samo jednu kratku vest da vam pokažem, mada ste verovatno mnogi već čuli za ovo. Ova vest je od 1. decembra, znači prije nekih nedelju dana stigla, da je najveći hrvatski lanac supermarketa pod nazivom Konzum prihvatila kriptovalute. Šta to znači? Da možete, da uđete u prodavnicu ili čak i u njihovom online shopu i možete da plaćate sa kriptovalutama. Tu su i naveli 9 kriptovaluta koje prihvataju, jel tako? Tu je Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum, EOS, DAI, XRP, XLM i USDT i USDC, koji su stablecoini. Tako da, eto, uprkos padanju cena, vidimo da je u svetu sve veći akceptans i prihvatanje kriptovaluta, što će na duge staze naravno da se odrazi i na cenama.
Moramo reći da je kripto pijaca još uvek malog volumena kada recimo upoređujemo sa pijacom deonica i akcija. Znači mi ovdje imamo, eto, sad smo malo pali, imamo svega $2,5 biliona u ovoj pijaci. A ako uzmemo u obzir da pijaca deonica i akcija prelazi već $120 biliona kapitalizaciju. Onda možemo da malo razmislimo i da shvatimo koliko ovu pijacu veći igrači, odnosno investitori, još uvek lagano mogu da manipulišu za svoje ciljeve. Ali verujte, to će se u budućnosti promeniti i to vrlo brzo. Sad, zašto je bolje držati novac u kriptovalutama nego na računu? Sad kad kažem novac u kriptovalutama, tu mislim prvenstveno na Bitcoin i Ethereum i naravno još neke veće i bolje projekte kao što su Cardano, Solana i tako dalje. Znači, nije svejedno u koje kriptovalute ulažemo, naravno. Pa sam na tu temu teo da vam pokažem jedan kratak isječak jednog videa. Znači, ova gospođa ovdje se zove Isabel Schnabel. Ona je vođa direktorijuma Evropske centralne banke. Znači, može se reći da je ona drugi čovjek ili drugi glas posle Christine Lagarde u Evropskoj centralnoj banci. Pa evo samo kratko da poslušamo šta je ona rekla. Dass wir ganz genau hingucken müssen, dass wir wachsam sein müssen, frühzeitig zu erkennen, wenn es eben doch Entwicklungen gibt, die darauf hindeuten, dass wir mittelfristig eine zu hohe Inflation haben könnten. Im Moment ist es halt so, dass wir eher eine zu niedrige Inflation sehen. Eto, znači, gospođa je trenutno rekla da moramo da budemo naravno pažljivi i oprezni i da prepoznamo znake ukoliko bi došlo u budućnosti do toga da na kratke staze inflacija jako naraste. I kaže da trenutno mi imamo još jako nisku inflaciju. Znači, ja sam se ovdje baš slatko nasmejao, jer to je tolika nebuloza koja se predaje ljudima da je to nešto neverovatno. Znači, samo o tome, znači šta zvanični podaci govore trenutno, da je od oktobra, znači prošle godine oktobra do ove godine oktobra, procenat inflacije od 0,3% na čak 4,4% narasla, što je ogromno. A to su naravno samo zvanični podaci. Znači to morate znati da zvanični podaci se isto manipulišu kako bi išli u korist banaka i kako bi se održao, tako reći, jedna stabilnost na pijacama i sigurnost, tako reći, ljudima. Ta inflacija 4,4% već davno, u realnom svetu to već davno prevaziđena. Samo ako pogledamo cene benzina, namirnica i tako nekih osnovnih stvari, možemo izračunati lako da se realna inflacija kreće između 15 do 20%. Znači to su ogromne brojke. To su ogromne brojke i ta inflacija se ne može zaustaviti. Zato što upravo kao centralna banka, Fed i ostale velike centralne banke konstantno štampaju novac i sve više i više kako bi mogli da održe još trenutno ovaj bolestan sistem. Ali to naravno još na duge staze ne može jednostavno da se održava. Sam ovdje donao isto jednu listu da pogledate kako velike države, odnosno velike centralne banke sve više zlata kupuju. Znači evo ovdje vidite, ovo su, da kažem, najveći ovdje posjedeoci zlata. Naravno Amerika na prvom mjestu i Nemačka na drugom. Ovo je izraženo u tonima, što znači 8133 tona zlata imaju Ameri, ali evo pogledajte nešto što je jako zanimljivo. IMF je na 3. mjestu. To je Međunarodni monetarni fond. To je isto tako kao jedna banka, tako da kažem, koja posuđuje kredite, velike kredite državama. I na taj način i zarobljuje države na duge staze. Tu je Francuska, Rusija, naravno Kina, Švajcarska i evo i Evropska centralna banka, ECB. Sad pitanje se postavlja zašto oni kupuju toliko zlata ako je sve u redu. Ako inflacija ne raste, ako je euro, odnosno dolar stabilan, zašto oni kupuju toliko zlata? Moramo znati da nekada davno je dolar imao kao pokriće zlato iza sebe.
dok ga tadašnji američki predsjednik Richard Nixon 1971. godine jednostavno nije ukinuo. Znači od tada se ukinulo zlatni standard, tako reći, pokriće dolara. I od tog dana dolar sve više i više gubi na vrednosti. Znači u ono vrijeme kada su oni to uradili, uncija zlata je koštala oko $35. Danas je uncija zlata oko $1700-1800. Znači tu moramo da pogledamo kolika je zapravo zaista realna inflacija. I to, države, ako države i pre svega ove velike centralne banke u ovolikoj količini kupuju zlato, to za mene znači jedan veoma negativan signal. Oni sami znaju, naravno, da znaju da ovaj sistem propada i da oni to dugo ne mogu još da održavaju. A zlato je potrebno zbog toga ako dođe do do propasti jedne valute, ako se uvodi jedna druga valuta, mora da bude u pozadini neko pokriće koje je realno, koje je stabilno, a to je zlato. Zlato je već tu prisutno, od nastanka zemlje, ali više hiljada godina je prisutno u čovečanstvu koje ga koristimo kao platno sredstvo za plaćanje i tako dalje. E sad, mnogi veliki investitori i mnogi ljudi koji imaju ogromna bogatstva i hedge fondove i tako dalje, počeli su Bitcoin da upoređuju sa zlatom. I počeli su Bitcoin da nazivaju digitalnim zlatom. Jedan od njih je i Paul Tudor Jones. On je jedan od najvećih, on je znači vlasnik znači malo sam se zbunio. Znači on je vlasnik jednog najvećeg hedge fonda u Americi. Znači čovjek upravlja sa više milijardi dolara. I on je počeo isto također da ulaže u Bitcoin, ali moramo isto znati ako ovako veliki bogataši govore da on je tu rekao u ovom intervju da će minimalno 5% svog portfolija staviti u Bitcoin. Ako je on to u javnosti rekao da će 5% svog, tako reći, bogatstva staviti u Bitcoin, to znači da je u mnogo veći procenat u pitanju. Ali zašto oni sve to tako manipulišu u javnosti i sakrivaju? Upravo zbog toga da ljudi, odnosno mi obični ljudi, bi što kasnije počeli da ulažemo u Bitcoin. Tako da bi mogu oni da dostignu to da što više posjeduju Bitcoina ili bilo koje druge kriptovalute i oni će opet biti u prednosti u odnosu na nas. Jer će kod njih da bude velika većina. O tome se radi sve u pozadini, jel tako? Zato dolaze i loše vesti, naročito od banaka, zato se i govori da inflacija nije tu, da uopšte nije opasno što se dešava i sve to. Znači morate shvatiti da inflacija, ako držite vaše bogatstvo u novcu, znači euro, dinar, forinta, bilo koja druga fiat valuta, ako ga držite, svejedno da li je na vašem bankovnom računu ili kući pod jastukom, inflacija će vam pojesti bogatstvo. To je jednostavno činjenica. Kako raste inflacija, vi imate tu određenu sumu novca, ali vrednost tog novca sve više i više opada. E sad, zato kažem da više vredi držati novac u Bitcoinu, zašto može biti da trenutno Bitcoinu pada cena, ali ta cena trenutno mi ga merimo samo u dolarima. I to je samo jedna cifra koja pada u valuti koja će onako izgubiti vrednost. Ali Bitcoin će ostati i njegova vrednost će stalno rasti. I ako ga merite i sa zlatom i sa dolarom, bilo kojom drugom fiat valutom, cena Bitcoina će da raste. Sad, zašto oni još govore, zašto upoređuju Bitcoin sa zlatom i nazivaju ga digitalnim zlatom? Čak što više ako vas interesuje ova tema i uđete malo dublje, malo istražujete, vidjet ćete da mnoga velika imena koji pokreću velika bogatstva, počeli su da upoređuju Bitcoin sa zlatom i da ga nazivaju digitalnim zlatom. I oni verovatno nešto znaju čim imaju toliko bogatstvo, a to bogatstvo treba i non-stop pomerati kako se ne bi gubilo, jel tako? Znači, Bitcoin već sad znamo da će Bitcoina biti svega 21 milion. Znači, to je matematički ograničena cifra i od toga više neće biti.
Zlato se i dan danas još iskopava, naravno sve u manjim količinama, ali još uvijek se pronalaze sedišta gde se vade zlato napolje. Trenutno se procenjuje da je do sada ukupno na celom svetu iskopano oko 190.000 tona zlata i njegova vrednost je na oko 10 biliona dolara procenjena. Što će naravno Bitcoin pa ja verujem u bliskoj budućnosti tu kapitalizaciju prevazići veoma lako. Znači kapitalizaciju zlata od 10 biliona. Sad, znači, sem toga što je Bitcoin tačno znamo određeni koji će mu biti određena količina, jako ima dobre kondicije u smislu da, naspram zlata, u smislu da možemo da ga pošaljemo sa bilo kog mesta sveta na bilo koje drugo mesto sveta. Dok kod zlata je to malo teže, jer moramo fizički da ga prenesemo, naravno. Po zlato mora i negde da se skladišti. Znači da bude u sigurnosti, to prouzrokuje nove cene, naravno, nove troškove. Recimo ako ga držite, dobro sad pričamo o ljudima koji naravno imaju mnogo zlata i šta znam, pa drže u nekim sefovima i šta znam. Znači veoma je puno je komplikovanije rukovati sa zlatom nego sa Bitcoinom. Čim imate jedan smartphone ili laptop ili nešto, znači imate određena mesta o čemu smo već pričali da možete da držite kriptovalute, odnosno Bitcoin i kako se on šalje i tako dalje. Znači mnogo je jednostavnije i brže. I zato sve više ljudi, znači veliki ljudi sa velikim bogatstvima veruju u Bitcoin i ulažu sve više i više u Bitcoin. Čak što više ima jedan podatak da se sa pijace zlata sve više vadi novac napolje i stavlja u Bitcoin. Sad, nisam našao podatke naravno o tome da banke i IMF recimo da kupuje Bitcoin, ali sigurno sam u tome da rade. Znači u javnosti prodaju loše vesti o kriptovalutama i sve to da mi ne bi to, kao da bi se bojali od toga i da ne bi ulagali, a oni u pozadini to kupuju. Isto tako kao i zlato. I zlato se ne objavljuju nigde na medijama ili negde zvanično da banke kupuju zlato i države, jeli. To je sve se radi u tajni kako bi se održavalo, tako reći, jedna prividna stabilnost. Ali sve je to samo, eto, da bi mi mislili da sve je u redu, da nema inflacije, nema ničeg, sve je okej, a u stvari sve su gore, situacija je sve gore i gore. I sve brže i brže se dešavaju promjene. Moramo da držimo korak sa tim promjenama, kako ne bi izostali. Tako da, to sam teo ovako ukratko da vam kažem zašto ja verujem i dalje. I ubeđen sam da novac nam je na boljem mestu mnogo u Bitcoinu i ostalim dobrim kripto projektima, nego recimo na računu ili kući pod jastukom. Naravno, nemojte me pogrešno shvatiti, dobro je ako kupujete zlato i srebro. Znači kad govorimo o kupovini zlata i srebra ovdje, mislim isključivo na investiciono zlato i srebro. Nakiti ne ulaze nikako u investiciju, jer ukoliko kupite recimo jedan zlati lančić i posle ćete da ga prodate, dobijate otprilike polovinu tog novca što ste dali za lančić. Tako da ovdje isključivo mislim na investiciono zlato 99,999% finoće, isto tako i kod srebra. Znači to su određene te male polugice, ima ih u različitim gramažama i novčići isto tako. Znači to za diversifikaciju je jako dobra stvar. Naravno u bilo šta da ulažete, ako ulažete u više stvari, znači stojite na više nogu, tako da kažem, s time ste stabilniji i sigurniji, jel tako? Jer ne može da se desi u isto vremenu da sve propadne. Mislim, može, naravno, sve se može desiti, ali je mnogo manje verovatnoća i rizik je mnogo manji ako ste u više stvari prisutni. Naravno, svako to može po svojim mogućnostima. Ja, to nije neki finansijski savjet, ali ja na taj način pokušavam da spasim svoju imovinu, da obezbeđujem vrednost novca, tako reći. Znači, ljudi, spašavajte svoju imovinu kako god možete. Jedino nemojte raditi da držite novac na računu ili kući pod jastukom, jer taj novac iz dana u dana, znači papirni novac, pričamo o fiat valuti, jel tako, iz dana u dana gubi vrednost zbog inflacije. Tako da, eto, to su neke
mogućnosti što ja preporučujem ili radim, tako reći. Naravno, svako treba za sebe da odluči i da pogleda šta mu je najbolje, ja ovako radim. A što se tiče kriptovaluta, nemojte se nervirati uopšte, nemojte paničiti ako vidimo i cene ispod $30,000 što se Bitcoina tiče, jer bilo koliko duboko, odnosno nisko da padne cena, ponovo će se vratiti gore i iće u još veće visine. Znači u to sam ubeđen. Tako da, eto, to bi bilo to za danas. Malo, eto, nadam se da sam uspeo da vam pomognem na ovaj način, malo kako, šta i gde. Sad trenutno je pijaca kako jeste. Malo su ponovo bile crvene brojke, sad je opet malo popravljena situacija, ali ne možemo znati šta će doneti sljedeći dan i nedelje. Sve o svemu mogućnost je tu da krenemo u jedan duži negativni trend što se tiče kriptovaluta, ali i to je samo privremeno. Znači posle pada ponovo će rasti kao i dosad što je radio. Tako da, eto, vidimo se u jednom sljedećem videu i do tada sve najbolje, čuvajte se. Pozdrav drugari.